Mir u duši, mir u srcu. Ja sam u stvari u nadimak, jer on je jedini ovdje u Sloveniji koji u ovom okolišu koji uvijek kaže e. I kako ga ja zovem, ja samo kad se javim na telefon, ja samo rečem e. Kako? Šta je? Možeš svašta kazati. I kaže.